definitivno kraj, spreman je za razvod. Dejan saznao za dodire Dalile i cara, pa doneo odluku već nedeljama unazad za drugari bruje o prisnom odnosu Filipa cara i udate Dalile Dragojević. Veliki šef juče je zadao zadatak parovima da budu vezani lisicama 24 časa dnevno. Jedan od izvučenih parova su upravo Dalila i car, te su sada nerazdvojni. Njih dvoje koriste priliku da se drže za ruke i da razmenjuju nežnosti dok su vezani lisicama. Iako Dejan Dragojević ponavlja da je lagan u toku dana je otvorio dušu Sandri Rešić i priznao joj kako se osjeća povodom odnosa njegove supruge, Dalile, i Filipa, jao, šok, stvarno šok, rekao je Dejan. Pa da, zato se ti tako ponašaš, to je stanje šoka, ide prvo bes, pa to svađanje. Ti još nisi u fazi svađanja, govorila je Dejan. Ja se nisam ni napolju nervirao, to je znala i ona. Mene si retko mogao da vidiš da plačem. To kad se desilo sa ovima, to je to, objasnio je Dejan, drže se za ruke. To im nije prvi put, obratila se Sandra Đedoviću, ne interesuje me, ja sam na tu priču stavio tačku, rekao je Dejan za svoju porodicu. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.